Prva poslanica Korinćanima 10. Upozorenje iz primera Izraelja. Neću da vam ostane nepoznato, braćo, da su naši preci bili zaštićeni oblakom i da su svi prošli kroz more, te su svi bili u Mojsija kršteni u oblaku i moru. Također su svi jeli istu duhovnu hranu i svi su pili isto duhovno piće, jer su pili iz duhovne stene koja ih je pratila, a ta stena je bila Hristos. Međutim, mnogi nisu bili ugodni Bogu, pa ih je Bog popio u pustinji. Te stvari su se dogodile nama za primjer da ne poželimo zlo kao što su oni poželjali. Ne budite idolopoklonici kao neki od njih, jer je napisano narod je posedao da jede i pije i ustao da se zabavlja. I ne odajmo se bludu kao neki od njih, pa ih je u jedan dan pomrlo 23.000. Također ne iskušavajte ih Hrista, kao što su ga neki od njih iskušavali, pa su izginuli od zmija. I ne prigovarajte kao što su neki od njih prigovarali, pa su izginuli od uništitelja. Sve ove stvari su se događale njima za primer, ali su zapisane za upozorenje nama, kojima su se poslednja vremena približila. Zato onaj koji misli da čvrsto stoji, neka pazi da ne padne. Nije vas snašlo neko iskušenje koje ne snalazi sve ljude, ali Bog je veran. On neće dozvoliti da budete izloženi iskušenjima više nego što možete da podnesete, nego će okončati iskušenja da možete izdržati. Idolopoklonstvo i gospodnja večera. Stoga, voljeni moji, bežite od idolopoklonstva. Govorim vam kao mudrima. Sami prosudite šta vam govorim. Zar čaša blagoslova za koju zahvaljujemo Bogu ne predstavlja zajedništvo koje imamo po krvi Hristovi? Zar hleb koji lomimo ne predstavlja zajedništvo koje imamo po telu Hristovi? I pošto je jedan hleb, mi mnogi činimo jedno telo, jer jedan hleb delimo. Obratite pažnju na one koji su Izraeljci po telu. Nisu li oni koji jedu od hramskih žrtava isti, oni koji zajedno prinose žrtvu Bogu na žrtveniku? Šta time hoću da kažem? Da je hrana koja se prinosi idolima tek samo hrana, ili da je idol tek samo idol? Ne, ono što mnogobošci žrtvuju, zlim duhovima žrtvuju, a ja neću da imate zajedništvo sa zlim duhovima. Ne možete piti iz gospodnje čaše i iz čaše zlih duhova. Ne možete jesti za gospodnjom trpezom i za trpezom zlih duhova. Ili zar ćemo izazivati gospoda, da nismo jači od njega? Kažete, sve je dozvoljeno, ipak nije sve na korist. Sve je dozvoljeno, ipak sve ne izgrađuje. Ne gledajte samo svoju korist, već i korist drugih. Jedite sve što se prodaje na tržnici, ništa ne ispitujući radi svoje savesti, jer gospodu pripada zemlja i sve što je na njoj. Ako vas neki nevernik pozove na obed i vi hoćete da idete, jedite sve što se iznese pred vas, ništa ne ispitujući zbog savesti. Ali ako vam neko kaže ova hrana je bila žrtvovana idolima, onda ne jedite zbog onoga koji vam je to dao do znanja, a i radi savesti. Ne mislim radi vaše savesti, već radi njegove. Pitate se zašto da nečija savest određuje moju slobodu. Ako ja jedem sa zahvaljivanjem, zašto me osuđuju za ono zašto zahvaljujem? Zato bilo da jedete, pijete ili činite nešto drugo, sve činite Bogu na slavu. Ponašajte se besprekorno kako prema Jevrejima i Grcima, tako i prema crkvi Božijoj. Naime, ja svima ugađam u svemu, ne gledajući svoju korist, nego korist drugih, da bi mnogi bili spaseni.